Da li si zavistan od šećera, rafinisanih ugljenih hidrata i generalno non stop voliš nešto da grickaš? Interesantno je da znaš da se zavisnost od hrane može rešiti vrlo lako, ali je potrebno da razumeš celu priču. Iz kog razloga? Šećeri i rafinisani ugljeni hidrati stimulišu jako naš centar nagrade i automatski se diže dopamin. Naravno, tu sad imamo i GABU, serotonin i tako dalje, bez da idemo previše u to. Kada se nešto previše stimuliše, smanji se osetljivost receptora i onda uvek nam treba još. Jer žudnja predstavlja jaku želju, a zavisnost je jaka želja i navika ili pak nemamo kontrolu nad nečim uprkos jasnim posledicama po naše zdravlje. Da bi resetovo, znači svoje telo, da izbaciš slatkiše, slaniše, šta god, prekomernu upotrebu hrane i vezivanje hrane, naročito za neke emocije i tako dalje, jedan od mnogih protokola jeste da uvedeš post. Ponekad za 1-2 dana posta, naravno uz vodu, elektrolite, lagane šetnje, prebaci naše telo u ketozu, automatski mozak, pošto voli ketone, jel te, receptori se resetuju i osjećaj kontrole raste. Jer mi smo bombardovali previše, naročito kada uporedimo naš život sada i život nekog našeg rođaka od pre 100 godina, pošto ljudi mnogo vole da upoređuju to, iako nije baš realno, sada naš organizam je toliko bombardovan raznoraznim nezdravim stvarima da je prosto čudo kako funkcionišemo ovako kako smo. Ali, interesantno je da, na primjer, B1 vitamin, tiamin, često može brzo da pomogne za tu napetost, za tu nervozu i da utiče na dopamin. Nutritivni kvasac je mnogo dobar jer je prirodan, izvor. Sa druge strane, kako možete da pomognete svom telu? Da ne jedete ako niste gladni i kako da zaista ne budeš, da kažem, gladan. Jer pravilno odrađen keto, na primjer keto dijeta i povremeni post, u smislu intermittent fasting, daje našem organizmu priliku da radi sa svojim ketonima. I oni su supresori faktički apetita, jer u postu vi jedete sopstvenu mast, zato se ne osjećate da vam nešto fali. Jer čovjek kad prođe ono inicijalno kao naviku, nisam jeo toliko i toliko sati, nakon toga odjedan put dobije energiju i sve mu nekako okej i bolje razmišlja i tako dalje. Jer ako ste stalno gladni na keto ishrani, nešto nije kako treba. Ugljeni hidrati, zavisno sad od osobe do osobe, zavisno od medicinskog zdravstvenog stanja, ali nekih 20 do 50 grama, sad to sve naravno se podrazumeva bez nekakvih veštačkih zaslađivača, bez dekstroze i tako dalje. Ako produžite post i dodate više masti po obroku, bit ćete super. Kada prebacite vaše obroke, na primjer 2 puta dnevno da jedete, na primjer u 2 i u 6, to je obično idealno. Jer ako na to dodate i povrće, u smislu neke veće količine, vi ćete tu imati i kalijuma, i magnezijuma, i vlakana, svega i automatski će sve to stabilizovati šećer i vaš apetit. Zašto je to važno? Pa važno je iz prostog razloga, zato što vašem organizmu treba vremena. Ne možete, ponekad ljudi dođu i kažu, probao sam, nije funkcionisalo. Koliko ste radili? Pa probao sam jedan dan. Neće ništa spektakularno se desi, ali ako 3 do 5 dana date svom telu priliku, vi ćete već omogućiti svom telu da kaže, vidiš, ovo je interesantno i zdravo za mene i korisno. Znači, 3 do 5 dana sa tim protokolom, ali naravno, sad gledamo neko ko ima insulinsku rezistenciju i tako dalje, treba da se naravno konsultuje sa lekarom. Ali mnogo je važno da ako imate i neke lekove uz to, bilo da su neki antidepresivi, antibiotici i tako dalje, može se desiti da oni utiču na vašu kontrolu, gladi i svega. Kad na to dodamo stres, manjak sna, pa neku povredu, jer čim skače kortizol, dolazi do disbalansa u smislu metabolizma šećera i odmah dolazi do neke žudnje. Kada se sve to sredi, znači, znajte da to okruženje, okidači, disciplina, sve to daje možda po 1%, ali kad se skupi ispadne mnogo, jer prost primjer. Često ljudi hoće da idu, na dijetu, da nešto prekinu, da urade korisno, ali, na primjer, idu non stop po restoranima i onda koliko god su oni, ako vi osetite miris nečega što obožavate da jedete, a na dijeti ste, dajem primjer, ili otvorite meni i odete, a poručili bi, dajem primjer, kiselu vodu, ali sad okrećete sličice, fenomenalno nešto izgleda, vi vidite slike toga.
pa onda vidite neko pored vas kako to jede. Vi dobijate od organizma jednu vrstu dopamina, koji se, da kažem, naziva kao dopamin u očekivanju, u smislu anticipacije. Znači, vi očekujete da ćete vi to da pojedete, jer ste toliko puta to uradili da ste navikli svoj organizam, vama već kreću bale. Faktički, interesantno je da kada izbacite iz kuće sve ono što je nezdrava hrana, kako bi popularno danas rekli junk food, jel te? Fast food, sve jedno, da se ne ljute ovi koji se ljute kada napišem, to jest kažem nešto, a tuđica je. Bitno je da kada sve to sklonite iz kuće, vi znate da mora da odete do prodavnice da to kupite, ili da naručite i onda već, a ponekad na milimetar ste od toga da uzmete neku čokoladicu i vreba vas, vidite je tu na dnevnom boravku, mnogo je teže. Znači, sklonite sve to. Dok se ne sredite onako kako, da kažem, treba, gledajte da kuvate unapred. Spremite vaše obroke, znate, za doručak to, za ručak to, za večeru to. Čim ustanete, doručkujte, spremite ovo ostalo i to je to. S druge strane, vi imate puno kvalitetnih, na primjer, keto dezerata i tako dalje, i gde možete naći neke dobre, da kažem, zaslađivače, koji su zdravi, jel te, a koji neće da vam pokrenu taj insulinski udar. Nema, znači, osjećaja te neke uskraćenosti. Navike su tu da se menjaju. Često ljudi noću, na primjer, grickaju, pa onda ne bacaju hranu. Znači, promenite nešto. U smislu, ajmo onda da sipamo u manje tanjire. Ajmo da napravimo plan. Kad se šta jede, navijte alarm. Znači, neke stvari koje vama možda deluju totalno blesavo, ljudima rade posao. Mnogo je bitno da, puno sam puta pričao, jabukovo sirće. Uvek pomaže taj metabolizam, naravno ako vam ne smeta zbog nekih stvari, i kada u to uskombinujete i trening, šetnje, tako nešto, plus naviku kada krenete da vežbate, da odbijate, jačate disciplinu, sve će to malo po malo stvarno dati mnogo benefita. Sad, šta da jedete i da pijete da vas, da kažem, to zasiti? Često se dešava da ljudi kad popiju kafu, i naravno ima one organske varijante dekaf, u smislu bez nekog jako kofeina, pojača se sitost. Zatim, avokado, pošto je dosta dobar, pun masti, jel te, ima ta specifična vlakna i neke fitohemikalije koje su jako dobre, onda je brz osjećaj sitosti. Vi kad pojedete avokado, uvek je, bukvalno, u odnosu na neku drugu možda namirnicu, dosta treba, to jest, brzo će doći do tog prijatnog osjećaja u stomaku. Tamna čokolada, tipa 90-95% kakao, znači ona gorkata jedinjenja, plus on ima i neku količinu, da kažem, magnezijuma, ili možete da dodate suplement magnezijuma, oni gase apetit. Zato što prirodno dovode naš organizam u ono lepo, prijatno, neko opušteno stanje. Ljuto, u smislu papričice koje su jako ljute, one kajinske ili tipa ona klasična naša aleva, one ponekad mogu da smanje glad ako se pravilno kombinuju sa namirnicama. Neko će reći, meni od ljutog još više se jede. Zavisi kako se šta sprema. Već sam pomenuo jabukovo sirće, ali kombinacija jabukovo sirće i zeleni čaj je veoma dobra zato što se suzbija apetit. Zatim, čorba od kostiju, jer je ona prirodno već slana. Obiluje lepim i zdravim kvalitetnim mastima. Naravno, to ne treba stalno da jedete, ali ponekad. Daje puno tih kvalitetnih mikronutrijenata gde se naš organizam zasiti. Možete to da primetite, na primjer, na svadbama, proslavama, ljudi koji inače ne jedu, i onda kad uzmu pojedu onu teleću čorbicu ili tako nešto, oni se zasite super. Posle toga igrate, skačete, dok stigne ona glavna klopa, jel te? Tako da eto. Kada jedete kvalitetno proteinski, ali znači u smislu jaja, masnije, crveno meso, riba, vi ste nahranili mozak. Znači, automatski ste sredili sve. Jer naš mozak u celoj priči se najviše, da kažem, sekira šta će, kako će bez hrane i tako dalje. Jer mu je, jel te, i šećer neophodan, ali on je zdrav. S druge strane, đumbir je dosta dobar i on takođe može da promoviše tu sitost i pravilno varenje, metabolizam i tako dalje. Kada uzimate bilo koje salate, naročito one lisnate, zelene oblike i tako dalje, plus maslinovo ulje, to je fenomenalno zato što potpomažete i apsorpciju vitamina koji su rastvorljivi u mastima i automatski se, jel te, i vi osjećate bolje. S druge strane, MCT ulje, koje je interesantno, jel te, zato što dolazi brzi keton i energija i onda
skroz se menja taj smisao u smislu, gladan sam, treba nešto i tako dalje da radim. Zatim kurkuma, dosta je onako umirujuća i pojačava to zadovoljstvo posle obroka i taj, kako da kažem, prijatan osjećaj vas drži. I onda automatski, posle nekog vremena, vi se naviknete da kad završite obrok, nema ono, da gricnem još ovo, da gricnem još ovo. Što se tiče nekih suplemenata, primjer, interesantno je da je cink dosta onako bitan, generalno za ceo naš taj digestivni sistem, i onda, kada smo u deficitu, dešava se da osobe imaju i manjak apsorpcije i automatski da im nešto, fali non stop, i da onda imaju to, gricno bi ovo, ono. Kombuha, interesantno, po neko treba možda da razblaži, pazite zbog stomaka, jer kombuha jako hrani našu mikrobiotu. I samim tim, kada su naša creva dobro, onda ona jasno šalju i brzo signal sitosti. Jer to je ono kad ljudi brzo jedu, pa se prejedu. A onaj ko jede sporo, on se nikad ne prejede. Zato što treba vremena dok stignu signali, puni smo, pa mozak to dobro radi, pa da to stigne, tako dalje. Kombuha znači, samo obratite pažnju ko sme, ko ne sme, da li malo da bude jača ili ona kupovna, ako pravite već kod kuće, pazite. Grape, interesantan je, samo znajte, on znači sa nekim lekovima dolazi u interakciju, pa obratite pažnju, shodno vašoj terapiji, ali grape zbog tih gorkih jedinjenja. I onda rukola. Jako dobro utiču na jetru, na žuč i automatski na ceo taj metabolizam i dolazi do veće sitosti. Vlakna iz povrća generalno, naročito je to bobičasto voće. Oni svi fenomenalno potpomažu, da kažem, metabolisanju glukoze i cela ta priča oko glikemije i svega je onako ublažena. Znači, nema tih naglih skokova, nema naglih padova, sve je to super. I ono što se uvijek preporučuje jeste nakon klope, jedna šetnja, ali i umerena, lagana, i to je automatski niži stres. Kada možete preko dana dremnite, to dosta, da kažem, utiče na tu gladnost, sitost i sve ono šta vama prija. Bilo da je to možda jutarnje istezanje i tako dalje, kao što rekoh, magnezijum i kao suplement, naročito glicinat pred spavanje, potpomaže ono da nema noćnog buđenja, da se nešto gricka ili ujutru kad ustanete da morate odmah da jedete. Ashwagandha isto se pokazala kao interesantna, ali kod nje ima malo plusa minusa, bit će jedan video posebno o njoj. Ali šta je interesantno i šta treba da znate, ako ste na low carb, znači nizak unos ugljenih hidrata dijeti, zbog čega ste često ponekad gladni. Jer ako nema pravilnog razmaka između obroka, ako niste pravilno iskombinovali obrok, insulin može da ide gore-dole i automatski utiče na glad. Zatim, skriveni ugljeni hidrati. U smislu, ponekad ljudi se iznenade neke vrste jogurta. Imaju mnogo nekakvih zaslađivača, ili ti šećera i ovih prirodnih mlečnih i drugih. I onda se dešava da kao pijem jogurt zdrav. Ali čitajte šta pijete, čitajte šta kupujete. S druge strane, često ljudi kada su u nekim dijetama premalo unose masti. Znači, čim ste u niskom unosu masti, a već unosite malo ugljenih hidrata, pravite veliki problem. Takođe, istrajte u tome. Jer gledajte da sve bude kvalitetno. Znači, vama je suština kvalitet, treba da bude onako sve, što bi babe rekla, šareno u tanjiru, da sve bude u smislu velike porcije salata, povrća i na tome da bude fokus. Jer proverite šta se dešava sa vašim analizama u smislu insulina i tako dalje. Čim imate insulinsku rezistenciju ili tu negde početak, automatski je manja apsorpcija vitamina D, vitamina C, vitamina K, magnezijuma, jer mozak automatski prepoznaje da se nešto dešava i da nije u balansu i onda on radi po automatizmu, ajde da je više. Zato, brinite o zdravlju vaše žuči, jetre, jer bez dovoljno žučnih soli, imate to i kao suplement, ali to naravno sa lekarom farmaceutom da li vam uopšte i treba, nema dovoljno vitamina rastvorivih u mastima. I odmah ćete osjećaj sitosti, ne može ni da dođe. I onda se dešava da je taj užitak, kod ljudi povezan sa izgledom. A vi treba da dobijete užitak iz dobrog zdravlja, pa onda iz dobrog zdravlja i izgleda da kažete, lepo se osjećam, a ne iz rafinisanih okidača. Jer često ljudi
da bi, jel te, sredili žudnju, ono, ja sad ću čokoladicu, sad ću ovo, sad ću ono. Znači, vi ste komandant. Što neko reče, ako vi ne možete da iskontrolišete to šta će da jedete, nego hrana kontroliše vas, ko je tu gazda? Znači, hrana je i gorivo i užitak. Poštujem sve. Ali treba da bude umereno i treba da se zna ko je gazda. Vi ste gazda. Ove neke informacije su, nadam se, vama pomogle malo, eto, da shvatite tu žudnju i sve to ostalo. Interesujte se za ono šta jedete, jer ono šta jedete vi ćete i postati na kraju dana. Tako da, uživajte i vidimo se u nekom od narednih videa.